pažaljenja i puša dobro. Sačekaj, Ničo, ali čekaj, što je moj govor problemlje? Mislila si da ćemo da ti odgovaram. Pušiš kura, svojiš ona zdravlja. Ne, nisam, mene pa si šuga za mene. Marinković da kaže. Jedan klošar, šta će meni reći, veruj mi da meni ciljna grupa nisu ljudi poput tebe. Ti si meni ljudsko dno. Meni bi bilo sramota da ja sutra sedim s tom u nekom kafiću ili da se družim sa tom ili da kažem Ivan Marinković je meni prijatelj, brat, suprug ili bilo šta slično tome. To nas ne zanima, druže. A da ti kažem, to što ti ideš kao nekim domino sistemom, ok, da ljudi mogu da misle o meni šta god žele. Ona vratila za mene ponovno sad. Šta ti je budalo, jebot? Ženo, predeli budžete, budaletino. Ti si klošarčina smrdljiva. Idi na cigaru. Ne, apsolutno, samo neću čutati. Stvarno si odužila i smorila. Ok, slušam te, ali ne mogu više da te slušam. Pa ti nemoj da me slušaš, ustani. Pa ne mogu da te slušam, preterala si sad, stvarno. Ne, ali ok, pa naravno neću ostati nedorečena. Budi malo konciznija, koristiš dodelu budžetu za lične obračune. Mene neko vređe, ja čutim i budem kulturica. Vređi ne, da neku drugu osobu. Uvredu, ok. Sljedeći budžet, sam srednji budžet. Znam, ne treba mi superni, hvala ti, ne znam da imaš najbolju namor ljubavi, ali mi je lakše da mi niko ništa ne plaća. Sljedeći budžet, ajde, čujem samo cigare, ljubite. Sljedeći budžet, Boki, dođi po budžet, molim te. A što veliki, Boki? Bokiša! Ovako, Boki, ti si čovek koji je od početka sa mnom super, imamo korektan odnos, imamo lepo mišljenje jedno o drugom, imali smo tu neko, to mi se neće da spominjem, to je totalno nebitno, za sedam meseci vidi. To je bilo ujutru. Za sedam meseci... Kako si bolje, mi ću daješ zajedno sa Mićom. Poslijemo da. Za sedam meseci, mislim, to je presmešno, tako da... Znaš i sam šta mislim o tebi, gotivim te, prije mi kafa sa tobom, nisi neko ko ovde gasira situaciju, potpuno čovjek može s tom normalno da sedi i da priča, tako da eto od mene srednji budžet. Hvala Tamara, hvala, sve najbolje. Hvala. Pa ne znam. Dijeli samo i uživaj. Crknut ćeš što si dva puta ovdje. Čekaj, mali budžet mi je... Ko je dirao? Vratila si mu unutra. Ko je? Ja ti gledam što radi, samo da ne bi... Aj, jao, ja se zeznula sad. Dođi, Majo. Dobar dan još jednom svima. Majo. Ti i ja smo okej, nema šta toliko da pričamo o tebi, znaš i samo kakvu relaciju imamo, sve što sam ti rekla prethodnog puta. To i mislim, tu si uvek kad mi nešto zatreba, također sam i ja tu za tebe, srednji budžet, mislim šta da ti kažem. Bilo bi glupo da sad kao nešto držim neko slovo. I ja tebe gotivim, hvala ti, znam sve što si mi rekla prošli put, tako da još jednom naravno hvala svima na divnim poklonima, Zore, Tićo, Maki, volim vas sve, srećan praznik svima i to je to, hvala Tamaris. Od Justina Bibera za te stvari. Poslaće za rođendan. Ovako, sad imam nešto, aj kad vi se utišate, ja ću nastaviti da pričam. Ovako, imam jedan budžet na koji bi onako stavila akcenat. Prethodni put, o vama se radi samo da... Ja, izvinite. Da, izvinite.